dan, srećan rad. Kažem dobar dan, srećan rad. Kako napreduje? Šta radite unutrašnji deo prvo? Ili ste radili iz polja nešto? Ne, sad krećemo otvore da rešimo, znači onda posle toga ide fasada. A ova spolja vidim da je tamo nešto malterisano. Gore ili to od ranije? To je od ranije. Znači sad... Sva vokalizacija da se uvede u cevi. Hm? Sva vokalizacija da se uvede u cevi ispod zgrada. Da. A ovo šta, kakav je plan tu? Tu se rade otvore, mi smo skinuli ove postojeće stare otvore, sad majstori upravo stiču. Ima dosta posla. Ima. Ima, ozbiljom radiš. Ovo niška firma radi. Ne, A? Tim Pirot. A, jest. Piroćanci? Babušnica. Babušnica. Ja sam... Ima iz Pirota, ali... Kim Tim? Tako,